17%. I ono što smo mi, da kažem, znači ono što uradimo, znači praktično zadatak je bio da se, znači, postojeći bazen, da se reši ovaj, znači, ovog dostupnog dela parkovskog prostora, gde su definisani određeni sadržaj koji ćemo kasnije vidjeti, znači, i ovaj del, znači, zatvorenog dela bazena, ali čisto jedno novo da napravimo. I da kažem, glavni rebus je ovde bio, pošto je ovde definisan, da kažem, jedna komunikacija, to je saobraćajnica sa biciklističkim postojeće plaže koju vi sada formirate i novog dela koji je otvoren. I to je moglo se rešiti na dva načina. Ili znači da se ta komunikacija vrši neko otvaranje i zatvaranje, pa da to bude neki režim rada. Mi smo se odlučili za predlog da ta komunikacija ostane i da postoji mogućnost da se u starom delu bazena smeste određene, da kažem, određen broj, da kažem, ovih filtera i pumpe koje su neophodne za spojnje delu bazena. Sad su tu određeni prikazi koji su vezani za idejno rešenje, znači kako bi mogli da izgleda, znači, te garderobe i u principu to su najbolje da je raditi. Tu treba da se i prikažu ovi, da kažem, programi koji će biti takvi. Od garderobe do ovog ugla ka stadionu i paralelno sa stadionom definisana je, znači, ograda i ovo je bila definisana ograda uz tu digresiju da ona možda bude mobilna i da se pomera.